Da. To je tako. I nema stvaralaštva. Nema stvaralaštva kad imaš zadovoljstvo. Zadovoljstvo kad ti sve imaš, kad ti sve potaman. Če ti da stvaraš? Šta je dobro iz izobilja izašlo? Treba ti opkinuti glavu i onda ti mrdaš i onda si smešan. Pa si stvorio pokret. Scenski. I to što nacrtaš to dok mrdaš glavom, to je... Umetnost. To je umetnost. Aleksandre, aktuelnosti, predstave su aktuelne, ali tako? Predstave, da, počela je sezona. Nova sezona. Pozorište obično startuje posle Bitefa, Bitef je prošao. Čuo sam, naravno, slavno, kao i svi drugi bi unazad 40 godina. Ono što mene interesuje i zašto ja živim, to je početak snimanja Bele lađe, koji se očekuje uskoro. Mi ćemo snimiti još jedno 10 epizoda i po najavama tu bi trebao da bude kraj. Sad vidjet ćemo, možda postoje pametniji ljudi od mene i vidovitiji koji će to dostave dovoljno ankera, znate, kao kad zidate kuću, da se to eventualno nastavi. Jer političari će još, ja se nadam, verujem duboko u to, davati materijala. Ne verujem da će posle izbora da se njihova pamet rapidno promeni. Svetlana je spomenula već neke, otkrila nam je neke zanimljive destinacije gde se sve snima Bela lađa. Pa da zovem Laneta, kažem, gde si? Kaže, ona u zatvoru. Kaže, ma ne, snimam. Sljedeći put, treba mi neka izjela za moju emisiju. Gde si? Kaže, pa evo, kaže, u ovej skupštini. Ali neću tebe ovde da pusti. Reko, čekaj da pokušam da dođem na to snimanje. Zato što ja primećujem da gospodin Dunjić, kako igra sa Lanetom, kako je ušao u legendu sa ulogom Ćirka, Ćirko čak postoji i Ćirko ima svoj grafit u Beogradu, a to će onda kaže. Aha. Je li tako? Ćirko je ušao u legendu urbanu. Jeste, ja kažem, jedan od najvećih komplimenata koje sam ja doživeo, to je kad mi je jedan prijatelj javio, a ja sam to proverio, na uglu gospodar Jovanove i cara Uroša na jednoj zgradi piše glavu gore Ćirko. Ćirko legenda. Ćirko je u stvari ono što smo više puta pričali, trebao da bude odraz Šojićeve nakaznosti, odnosno da pocrta, da se jače vidi Šojićeva izvitoperenost preko Ćirka. Tako da, to mi je ovako jedan kompliment, da su ljudi, gledaoci, prihvatili Ćirka kao sinonim za jednog pristojnog čoveka. Urbana legenda je postala. Dobro, ponovo se reprizira i serija rekordne gledanosti Porodično blago, gde Dunjić studira i studira i studira i gde ga žene toliko maze i paze da ja verujem da mu je prijelo snimanje. Pa jeste. Ta serija je dokaz u stvari da mene Siniša Pavić jako dobro poznaje. To je sve tačno. Ja sam od žena mnogo šta naučio. Za mene ne piše ništa što je tačno. I žene su bile moji veliki prijatelji i saveznici u životu. I žene mogu stvarno da budu veliki iskreni prijatelji, a u velikom broju. Pa to ne. Bravo, brže misliš od mene. Ne bismo sad licitirali o brojevima, ali stvarno među ženama čovjek možda nađe iskrene i prave prijatelje. A malo pre smo konstatovali da smo igrali u mnogim Sinišinim serijama, a nikad zajedno nismo imali scenu. Niste imali scenu, ali ste glumili zajedno. Nismo, da, sticajem okolnosti, stalno smo se nalazili u istim serijama, ali naše likove nikada Siniša nije spajao. Ali ako bi spojio, i onda bismo bili nespojivi, jer ja nisam ni do pupka. Ne bismo mogli u istom kadru da se vidimo. Duplo sam manja od tebe. Ali bismo za to... Teško bi morali... Ali bismo za to pogodili žanr, recimo. Da, da. Ne neku grotesku. Da me mikroskopom pražiš. Nešto bismo mogli da... Nije se desilo da univerzitetski profesor, na primer, zaluta na ranč prokleti, ili tako? Dobro, Svetlana, aktuelnosti. Htela sam samo da primetim ovo da od kako su igrali zajedno kao neposredni partneri u seriji Bela lađa, a znam pouzdano da se i druže, Lane Gutović i Aleksandar Dunjić, ja primećujem kod Saše sve više sarkazma, onog koji vrlo dobro poznajem kod Lane, to ona za 20 godina i vrlo mi se dopada, dobro ti stoji. Šta ima novo? Znate kako je strašno da niste čuli da neko kaže, pazi, on je razveden, to tako dostojanstveno zvuči, kao kad muškarcu
date orden što je on za Boga razveden. A za ženu kažu da je raspuštenica, što zvuči stvarno kao uvreda, polovnjača, ima tako još nekih drugih izraza koje ja u odnosu na auditorijum i na ovo cenjeno društvo pored mene i iza mene, koje ne prestaje da priča. Htela sam da kažem da postoji način da se raspuštenice odbrane, da se odbrani njena čast kao žena koja je imala pravo da pogreši. Ta knjiga jeste utoliko recenzentica Dora Bjelica, knjiga će izaći za najuticajnijeg i najvećeg izdavača na Balkanu, svima je jasno o kome je reč. I ja se u toj knjizi bavim po ugledu na neke svetske bestsellere sa 7 pogrešnih tipova muškaraca. Samo neki od njih su, da kažem ženama, da će čitati o tome zašto je poguban mamin sin, večito dete, komandant, agresivac, zavisnik, otuđenik. Prema tome, nema žene koja će tu knjigu da pročita, a da nema pravo da položi ispit i da se ponovo lepo zaljubi srećno ili da se dobro uda. Lepo, recept za dobro pa uda. Ne pogreš u svakom slučaju. Dobro. A zato prelazimo... šta, izvinjavam se, malo digre se napravim, ovaj fenomenalna stvar to što o čemu piše. Svi muškarci, žene posmatrava malo onako. Muškarci su skloni da idealizuju ženi, dan danas, bez obzira da... Ovo je malo čudno, možda su da ne vjerujete u to, ali istina. Obično ste presudne dimenzije 90, 60, 90, jel? A znate li kako žene gledaju na muške dimenzije? Kako? 140, 86 i 42. A to ja ću vam pojasniti. Ja mislim da ovo 86 godine. To ću vam pojasniti, da ima 140.000... eura na knjižici, da ima 82 godine i temperaturu 42. I privatno. E, tako. Simpatična digresija. Mi već sada pričamo sa digresije na diskriminaciju. Prelazimo. Svetlana, da li si se susrela nekada sa nekom vrstom diskriminacije? Možda nam je upravo ova Evina knjiga dala šlagvort za ovu priču. Znate šta, ne bih da komentarišem ono što ne znam dovoljno, ali znam kada neko ima 50 ili 60 izložbi i tako slike koje, recimo, vise u kući Billa Gatesa, a to jeste gospođa Eva Ras, imam čast da se poznajemo 20 i nekoliko godina i da smo uvek divno sarađivale. I ja jako volim što volim glumce. Jednu od njih koju mnogo volim jeste gospođa Eva Ras. Mi ćemo do kraja života biti novi, što znači da nismo bliski. I sad, znate, kad neko kaže ne može Eva Ras da radi dizajn svoje knjige, a ima toliko slika unazad, onda mislim da je to... Prvo, to je apsurd, nonsens. Ja diskriminaciju srećem na svakom koraku. Biću samo dovoljno lično da kažem sledeće, da mi je užasno neprirodan režim u kojem živim, da žene koje imaju više od 45 godina, imam 49, i to nisam okusila na svojoj koži, ali čujem u drugih žena, da se smatraju neadekvatnom da budu originalne, pametne, intelektualno određene na pravi način, da budu nezavisne, da budu srećne, da budu zaljubljene i da budu pre svega ono što se kaže jedan elitna pojedinka u ovom društvu. Znači, zašto samo ona 25 ili 30 godina, ako je ženama koje jesu mog kalibra zvanja, znanja i iskustva profesionalnog trebalo pola života da nauče da mimoilaze zamke profesionalne u poslu. Eto, to mi se ne dopada. Mislim, i to je diskriminacija otvorena. Branko. Pa ja mislim da su civilizacije stvorene na diskriminacijama i stvarat će se dok je svijet i vijek i dok je ljudskog roda. To je nešto našlo što je prisutno svud oko nas. Neko to primjećuje više, neko manje, neko je to ostio na svojoj koži, neko nije. Dosta sam života proveo živjeći u više nacionalnim sredinama, tako da možda i tu sam ponekad nešto ostio, ali nije toliko bitno. Ja bih malo drugačije to o jednoj civilizacijskoj diskriminaciji u obrazovnom sistemu, ja bih to malo na svoj način. Znaš, kad kuma zove iz Cetinja u Beograd, kume, veli, zaposli me ovoga maloga životati, ne mogu niđe vamo da ga zaposlim. Bogu mi, kume, veli, evo kod mene, veli, u stranku, u parlament imat će 2000 evra platu, ljepota, ne moj, veli, mnogo je to para, poluđeći, jedan, to je Beograd, ima nešto manje, evo, veli, bude portir. 1500 evra u skupštinu, nemoj, kume, mnogo je, pazi ga, nemoj manja plata, evo, veli, nek bude portir u skupštinu 1000 evra. Kume, ima li taj Beograd neka plata za 300 evra? Veli, ima, bogom, ali za te pare mora da svrši fakultet. Mislim da je sve rečeno. Sve. Dunić. Pa, ne znam, spomenuo je Banjo, da, moguće da ovo ključna rečenica, da su čitave civilizacije, imperije, sigurno velika bogatstva stečena na diskriminaciji.
To je garantovano. Sva velika bogatstva, bar ovo što sam ja video, vrlo bogate države, društva i tako dalje, su terorisale i vršile diskriminacije nad celim kontinentima. I čak su se to ponosile time i nisu se uopšte stidele ni jednog jedinog momenta što sve to radi. Mi nisam siguran da smo se nešto moguće da kod nas postoje na nekakvi oblici diskriminacije i postojeće sigurno pošto smo mi sa zemlja koja je prešla u kapitalizam i postala kapitalistička zemlja, toga će biti sve više i više, ali u svetu u kome sam se ja rodio i u zemlji u kojoj sam se ja rodio i u kojoj sam se u stvari formirao i naučio sve ono što je lepo i što je blisko čoveku, ta diskriminacija nije bila tako prisutna. Danas postoji taj teror i nad ženama u smislu i mobinga i ne znam, slabije plaćenih poslova, diskriminacija dece, što je vrlo osetljiva tema. Mi smo već zagazili u to da će samo deca bogatih moći da imaju dobre škole. Opet smo tu zagazili da će samo bogati moći dobro da se leče, da će imati pristojne klinike i tako dalje i tako dalje. Ne znam, sve to u meni izaziva veliko gađenje. I protivim se takvom svetu. Duniću, izvini, sad si me podstakao, samo da kažem da je prema najnovim istraživanjima jedan od najvećih strahova u srpskom narodu, to je strah od bolesti i nemogućnosti lečenja. Da. To više nije strah od rata kao 90-ih i 98-9. Godine, to više nije strah od siromaštva, to je sada strah od bolesti i nemogućnosti lečenja. Pa da, ali kad se čovek razboli, onda vidi da živi bolestan. I ja, od kad sam se razbolela, ja sad svako jutro kažem sebi, divno ti si živa. I nema veze rak, važno je da sam živa. I eto, može se živeti i sa bolestima. I ono što je Danilo Kiš govorio, da dok se vi ne razbolite, vi uopšte ne znate da ima bolesnih. A kad se razbolite, onda odjedan put vidite da pola planete je bolesno, a druga polovina zdravo. Da se to isto tako deli kao i na muško i na žensko. A diskriminaciju imaju i zdravi i bolesni. Da prosto naša zemlja od svega pravi diskriminaciju. Što, znate, ja bih to razumela da to nije samo narodu. Jer ovi koji su se dograbili vlasti, oni među sobom nemaju nikakvu diskriminaciju. Nema veze da je iz druge partije. Ja to smatram za najveću diskriminaciju, da mi na izborima glasamo za jednu partiju, jer za onu drugu ne bismo ni mrtvi glasali, a onda oni da bi došli na vlast udruže se sa onom partijom za koju ja nikad ne bih glasala. Pa to mogu oni, ti naši korumpirani poslanici, da izglasavaju takve zakone, ali to je najveća diskriminacija. Da nama vladaju upravo oni koje nismo izabrali. Pa to je strašno. Beki? Ja mislim da su sve rekli ja. Nismo. Jeste. Gde je po tebi najveća diskriminacija? Pa uvek je bilo i bit će i to nikad se neće iskoreniti. Ja mislim da je najbolje vreme bilo da vratimo mi Tita, u to vreme svi smo dobro živjeli, niko nikom nije smetao. Kad svako ste je se vi rodili? 61. Znači, pa ja eto, sam to, pojma nemate. Boga mi je. Evo sad ću da vam kažem. Šta je rekao, do 20. godine muškarci nisu zreli. Ne. Prema tome, to je bilo vaše detinje. Svako je mogao da završi školu.